Gospodine Časove, dobro jutro. Dobro jutro i dobro došli u selo Jalbotinu. Razlog dolaska je ovaj momak iza vas. Pa jeste momak. Momak koji se pojavio posle nekoliko vekova u javnost. Da Pirot vidi, ljudi ne znaju, da vidi da poseduje jednog belog anđela sa belim krilima. To se nikad nije slikalo u srednjem veku. Sa belim krilima nema, a ne postoji anđeo. Ja sam kopirao u svim našim manastirima, sam radio u galeriji fresaka Narodnog muzeja i ne pojavljuje se, kopirao sam sa originala i Mileševskog. I tu je i kod mene. Svi imaju to malo braunkasto, malo ovo, malo, ali sa belim krilima do sada se, koliko ja znam, ne postoji. Šta je na ovoj fresci autentično, a šta je vaša ideja? Ja, zahvaljujući Draganu i Joci, pristao sam da iskopiram ovo. U crkvi je dosta nevidljiv, u mraku, i ljudi ne znaju šta, čime Pirot posjeduje. Ja sam pristao da uradim kopiju sa bez oštećenja. Da se vidi slikarstvo. Jer nije sad bitno, to nije za dokumentaciju, da sa oštećenjima, nego sam napravio ono slikano, slikarstvo, kvalitet slikarstva. I zato mislim da ovako vidi se... Ova nastojanja vaša, nije pravo, ova nastojanja vaša traju duže. Kad ste vi krenuli u priču da pošaljete narodu ovu informaciju koja je izazvala reakcije, a to je da Pirot, da Staničenje, da Ponišavlje ima belog anđela. Pa evo, mi radimo već, bit će druga godina, ja bio sam sprečen i sam mogao da radim na kopiranju, pa smo mi od proletos to krenuli i napravili skelu, opština dala sredstva da se skela prenese, uradi, i evo, Jovan me vozio kolima svaki dan, dolazi u Jalbotinu od veze do veze. I ja sam dole uradio 90%, možda malo manje, a ovde sam dovršio to, pošto je moglo, ja sam imao dobar snimak i tako. Vaša inspiracija je jedno, ono što su, ajde tako da kažem, ja slabo koristim te svetovne izraze, ono što je na fresci autentično, ostalo je i na ovoj kopiji. Mene je privuklo bela krila. Ja sam kopirao u svim našim srednjevekovnim crkvama i manastirima i sit sam, da kažem, za 30 godina što sam radio, ali kad sam video bela krila, pristao sam da se to pojavi, da se vidi zašto je to tako, odakle je došlo i došlo u Staničenje. Ali sam položaj tela vašeg belog anđela ili našeg i onog Mileševskog je sličan? Pa jeste sličan. Svi oni pokazuju, mironoscama pokazuje da je Hrist vaskrso. Pokazuje na grob Hristov. To je ista priča, mislim, isto slikanje i to. Međutim, on malo drugačije, nikad se ne može, ne prave se kopije slikar kako to vi. Naš beli anđelo je stariji, koliko sam ja pronašao dokument. To ja ne znam, to će Dragan sada u knjizi, kad se pojavi, da objašnjava kad je i kako. Ja ne, sam ali... zdužen samo za slikanje, da kopiram kvalitetno. Pitao vas zbog toga što bio sam u crkvi, naravno, u Staničenju i video kako izgleda. Video sam i Mileševskog belog anđela. Da li po oblačenju, po svemu na njemu i oko njega može da se nazre da tu ima razlike ili je to jedan te isti beli anđel? Ja mislim da je sve to isto, jer simbolika je svetlost. Anđel je simboliše svetlost, zato nosi belu draperiju, belu odeždu. Ali sada ovde pojačano je sa belim krilima, da je jača svetlost.
jer on dolazi kao svetlost. Slikali su ga samo napravili da je u okviru, mislim, lik ljudski, da se razumemo. Inače, mislim, u tom svemu događanju, to je svetlost koja se pojavila na grob i tu su, znači, prikazane mironosce i Hrist u grobu koji je vaskrsao. I on pokazuje da Hrista sam ostavio zamotuljati njegovu odežda, a Hrist je postao zvanično Bog. Dragan mi je rekao da je ostavljeno vama da mu izraz lica oči, da vi onako kako ga doživljavate, tako uradite. Vidite, ja nisam hteo da lik ulepšava, nego samo sam izbegao oštećenja koja su tamo, da se vidi slikarstvo, kako je bilo prvobitno. A sad, na originalu ima dosta oštećenja i tu čovek ovde ne vidi ni lik, ni tako. Ali ja sam izvukao, znači, obojenost, izraz i sve ostalo prema originalu. Na njemu nema ornamentike neke posebne? Nema. Nema ornamentike. Ima ispod na onom, samo ja nisam to uzeo dole. To je jedna mnogo lep ornament. I ja ga nisam do sad video, to se ne pojavlja u našem srednjeveku. Treba taj ornament snimiti. Koliko vam je vremena trebalo da oslikate? Ja sam, koliko... Rekao ste, 2 godine trajala... 2 godine priprema i ovo... Tako je, da. Ne, ali kad ste uzeli kičicu i krenuli da radite... To je trebalo 4 dana dole i jedno 3-4 ovde da ga udešavam, da dopunim to. Jer ja sam imao pre toga iscrtano, mislim, njegova odežda, tako da sam sve ovo posle ovde uradio. Ja sam obišao vaše sobe, ima dosta fresaka, onako, kao čovjek koji je već afirmisan, poznat kao freskopisac. Gde ću se naći u vašem životu, ali i u vašem stvaralaštvu, naš Beli anđel? A dobro ste me to i pitali. Ja sam, razgovarali smo ovih dana o tome. Ja to ostaje Pirotu. Moj sin živi u Americi, njemu to tamo ne treba, to je drugi svet. Trebalo bi Piro da nasledi ovo. Međutim, zadnja moja odluka, i to razgovarat ćemo sad, da, kršten sam u Sukovu. Sukova je napravila lepu pripratu, prazna priprata. I mislim da je najbolje u Sukovu, u manastiru, i za čuvanje i ovo. Evo, ja pričam već godinu i više, da vidimo sa Pirotom, da nađemo prostoriju, da se vidi to. Međutim, svi su gluvi. A ja da idem za moje poklone, da molim, to ne dolazi uopšte. I donio sam zadnju odluku da sada sa igumanom sam razgovarao, to pristaje i vladička, svi će pristati, prazna je priprata i Sukovo će ostati kompletna. Loza Nemanjića će ići u Pirot. To je istorijska stvar. A nije li normalno da, tako kažem, na velika zvona se za slavu grada... Ne vredi. Ne vredi to. Beli anđeo pojavio Obasja Pirot. Anđeo će se, ovaj anđeo će se pokloniti, ja imam ovog malog Hrista iz gore, iz Drsavaca. On je već u muzeju. I ovo kad se završe sve promocije, ovo ide u muzej, tamo da ostane Pirotu. Ja to ne nosim. Dobro, rekli ste da bude u Sukovu, hoće li u Sukovu? Ne, ovo, u Sukovu su moj komplet. Ovaj. Aha. A Beli anđeo, ovaj baš... Ovaj ostaje Pirot, to je predstavnik Pirota. Pirot treba da se diči, da se pojavi jedan Beli anđeo koji je otprilike iz vremena kad je Mileševski, da se pojavi da Pirot ima belog anđela. Ajde, ja sad pitam neke stvari koje obično novinari začkoljice vole da pitaju, ali ću pitati zašto ne. Da li u muzeju, da li u galeriji ili u jednom od hramova? Kad bi se vi pitali? Znate šta, ja nemam posebnu želju. Važno da ostane u Pirotu. Ne, ali gde bi bilo nekako logično? Pa bilo bi za sada, mislim, pri muzeju. Galerija gore izlaže originale, ovo, menja se za postavke, a muzej bi trebao da bude naslednik ovoga. Muzej je muzej, to može i u crkvi, u gradskoj crkvi. Ali ako damo u donjoj crkvi, ljudi će se ovi gore. Ako dam gore, o, ljudi će se... Ne, mislim, moje mišljenje. A Pirot neka vidi gde će ga staviti. Vi ste uradili svoje. Ja sam svoje uradio. E sad,
Ajmo da, da skoknemo do staničenja u smislu šta se onom freskom tamo. Da li je moguće da, da neko reaguje, da se, da, da, da se dotera beli anđelo koliko je moguće? Crkva treba se čistiti, ona je čišćena pre više godina, ja znam kada je bilo, točno godinu ne znam, ali prvo staničenje treba da uđe u turističku kartu Pirota, da svi turisti ko dolaze organizovano ili pojedinačno idu u staničenje da vide fresko slikarstvo koje je super, da se izrazim kao deca, da je dobro slikarstvo, e sad treba da se očisti. Tu postoje čišće, postoje i konzervacija da se negde saniram. Na to mislim, ja na to mislim da se onaj beli anđeo, vi to zovete očisti. Da se konzervira. Restauracija i konzervacija, da. Jel ima tu posao, bi vi to mogli doraditi? Ne, ja to ne mogu, to je posebna služba u zavodu koja vrši konzervaciju, to je Niški zavod, mislim, zadužen za to. E sad oni će organizovati ko će to ponovo čistiti i da se bolje osvetli, bolji prilaz i tako dalje. A staničenje treba da uđe prvorazredna crkva i najstarija, mislim da je kod nas, u Pirotu treba da se uvede da svaki može da ode u svako vreme. Tamo mora da postoji neko lice koje će otvarati crkvu, zatvarati kao u svim našim poznatim crkvama. Ako može Studenica, Mileševa i tako dalje, iz tog perioda može i ovo. Pirot će to treba da obezbedi. Gospodine Časlo, ja sam obećao da ću u ovoj priči o Belom Anđelu doći do vas i evo ispunio Super. Sam obećanje. Vama hvala. Svi radimo za Pirot. Meni ništa ne treba. To treba pređe u Pirot. U naš, da naši ljudi znaju. Pogotovo sad lozu Nemanjića koji valjda ću je završiti u toku zime, ne znam kad. Ali to je istorijska kompozicija. Cela istorija od Svetog Save, Dečanska je. Cela istorija od Save i Nemanje do cara Dušana u kompletu. Nastavnik odvede u Galenje. Tu istoriju nauči celu našu srpsku. I ne treba drugo. A ta loza Nemanjića nema je niko. Postoji u galeriji dve, tri. Rađene su po kvadratu, to i ne liči na to.